I I počnemo nas na... Znači, ovo je prva epizoda Minecraft preživljavanja. I naravno, vidjeli ste na kakve difficult igramo. Tako da, ajdemo da krenemo. I da, ljudi, ja sam nešto kažem. Ovo je jedan serijal koji ću možda snimati 100 epizoda ovog serijala i vidjeli ste da sada u ovih dana izbacim malo češće epizode. Imam odmora. Eto, prošli su ti testovi i tako dalje. Tako da vam se to sasvim sviđa. I eto, to je to kod toga što sam htjela da kažem. A sada hajdemo prijeđemo na glavnu temu ovog klipa. Tako da, ajdemo da počnemo. Evo ga jedan cave. To ćemo da istražiti čim prikupimo malo drva. Da li ja to vidim? Spruce drva. Da. Ajde prijeđemo na glavnu temu ovog klipa. Zašto sam krenuo ovaj serijal? Pa jednostavno, ne radi ga mnogo baš ljudi na Balkanu ga i radi, ali mnogo ljudi čak i ne radi. Tako da, što ja ne krenem da snimam Minecraft preživljavanje? Pa to svi rade. I da li ću samo da budem ja sam. Neću bacim kamere i tako neke. I da, ova epizoda će da bude malo smorena, kako bi ja rekao, tako da ova epizoda će traje oko 10 minuta da vas čisto malo ne smorim. I ovaj serijal će izlaziti možda jednom 4-5 dana, tako nešto, ne znam, vidjet ću šta ću da radim. Tako da, ajde, idemo se dok prikupim malo drveta. Tako da, idemo se do tada. Prikupio sam tu malo drveta, pa hajde krenemo u cave ili pećinu, kako će hoćete. Ispod nešto hoću pričam. Ovaj serijal ću se potruditi da što nekako da što uradim bolje zgrade i sve tako nešto. Da bude lepo i hoću da mi svijet bude lep. Radit ću van kamere neke stvari, mada te stvari će budu nekako skupljene resursa i tako nečega. Da vas čisto sa time ne smaram i da budu nekako dosadne epizode. Ovdje da što zanimljive epizode budu, da ne bude sad sam način, ne može mi niko ništa, hej, full diamond sam, ne može mi niko ništa, naravno bit ću full diamond, makar mislim tako. Jeste neće neko baš toliko da im može, ali probat ću da što više ovaj serijal bude zanimljiv. Izvinite ako ste čuli nešto u pozadini. Izvinite samo. Čekaj. Ja sam sad pašao da vidim da li ima negde hrane. Tako da vidimo se dok ne nađem hranu neku. Wow, pao sam. Fail. Hajdemo, idemo, Cool, nice. Ću prvo malo prokopam kameru, čekajte.
čovjek. I ja malo sam prakupao Jakova Stona i napravio sam neke alatke. A dobro mi se sviđa ovaj svijet i puno nekako stvari, ne znam kako to da objasnim. Inače, imam jednu tužnu vijest, a to je... Vrlo mi je žao Imperatovog konja na krok rekao što ga je Dex ubio. A i najžešće kad sam gledao Dex Rockov klip i Dex je ovdje crkao u lavi i izašao iz pećine i ne znam, vjerojatno je Imperator napisao kako je Dex rekao i ja sam na prvi pogled verovao. Dex da, prečudno, ne znam što bi Imperator tako nešto napisao za Dex, iako Dex i Imperator, ja mislim da su makar neki drugari. Nice sam saznao. Da, bio sam zaboravio kako se pravi crvena voda. Red boja. Nice, još coola. Inače, vidimo se dok ja ne nađem neku hranu. Da, vidimo se do tada. Čekaj, imam tamo kokoška. Yeah! Beach, noć. Fuck. Ja prvo što pre dubijem ovu kokošku. Dođe koko. Slatko meso. Čekajte samo da napravim bakar. Ja sad trenutno vidim, ali kada ovo izbacim, ne vidi se najbolje, ne znam što, da li je to do programa, gdje znam, ne znam. Svakako, malo je, kako kažem, gore. Ljudi, evo me nakon malog proširenja baze. Uskoro da vas nemam vrata. Sada imam bolju ideju, a to je ovako cobblestone, brčiću. I niko neće mi može doći. Ajde sada da ispečemo ovu ribu. Ispeka se na... Sada je pada. Treba mi malo sad ka gore. Ništa ljudi, vidimo se kada dođe dan. Ali mi je neko. Dobro. I da ljudi pozdravi za Tamo Raslama, Aleksandra Perića, izvini ako sam ti pogrešno pročitao ime, ali pozdrav za tebe. I Veljko Gamer Srebrniković, izvini ako sam ti Veljko pogrešno napisao ime, ali jebe ga ako sam ti pogrešno napisao, tako da, ajde mi da se vratimo na naš serijal. Mesec je tek na polovini. Našao sam malo hrane, bio trulog mesa gore i sad ću nadam se da sam na hilu. Čim dođe jutro odjavim epizod, tako da vidimo se do tada. I... ljudi, znači, to je bio meni nekako moj način kako bi ja preživao prvu noć. Evo sad ću ovdje da odjavim epizodu. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj i nadam se da je bio dobar komentar i da je bila zanimljiva epizoda.
Da nisam nešto skrivio, nešto pogrešio i tako to dalje. I ćao!